Vozio si se i ugledaš ovo, ja istog momenta. Holy Jesus. What the fuck is that? Pa je li realno? Ali prvi komentar, ja je loše iskustvo s toperkom, smrdela je ko otrov. Ja, ljudi, ja moram vama da ispričam priču kad je jedna riba stopirala. Nove slike izbacila moja žena. Ne, stari da ću to pričati. Ovo se bolje i bolje. Ovo se bolje i bolje, majke mi. Ma da, brate, mislim da je vreme da je ženim. Mislim da je vreme da je ženim, buraz. Jer ako neću ja, naći će neko drugi. Ovako. Karatak story time. Ljudi, sad ja slušajte, sam mogu se odaljim da baš doživite. Znači, vozio je jedan drugar moj i sad, brate, jesam ja vozio ili sam ja sedao nazad? Ne mogu se setim. Mislim da sam ja seo nazad, da. Sedao sam nazad, drugar je vozio i ja sedim nazad i on me vozi gajbi, buraz. I tebra stopira riba jedna, starija malo, znaš, tipa 45, to je bilo pre možda 4-5 godina. I buraz ona stopira ovako i tebra u centru grada. I on staje kao, ajde skupimo oba, mi deluje ludo. Ja rekao, buraz, pa ako ti deluje ludo, valjda ne, znači da ne treba da je skupiš. Znaš, da ne pomogneš. Ne, veruj mi. I brate, lik stane i žena ulazi. I tebra, stvarno neka šizofreno cepanja ima, ne se tačno šta je pričala, ali je bilo u kontekstu, ona seda, znaš, i kreće ovaj drug da priča. A reci mi ti, kao voliš kao mlađe momke ovo, pa ona kao, pa naravno volim, kao dole se i prve gleda mene kao, pa volim, tebra, utripavala riba da je ušla u bang bus, a ovaj na keca, buraz, majke mi, na keca, ni 5 ni 6, brate, pita ovo je voliš mlađe momke, znaš šta riba ispucala, volim, nego, znaš šta još god ti volim pored mladih momaka, mislim, nemojte da kao da vam bude čudno sad kad vam ovo kažem, ali kao, volim ja i životinje. Nije, buraz. Ovo je gledao, koga je pokupio, kreće da vrišti od smeha. Ja sejim pored tebra, zgranu tebra, što će ovo da mi radi, evo te. Joj, kao, pa čekaj, kako životinje, pitam ja. Kaže, pa sa psom mojim ja volim malo, znaš da, buraz, ja rekao, čekaj, evo ga semafor, dotle, ne, ja idem gore, ne, ideš ovde, buraz, stanemo, tebra, izbacili ribu i samo gaz, tebra, majke mi, evo ne pomerio se, a riba šizofrena, ima neke koso ovako i tebra ide kosa, cvikeri ovako debela stakla, znaš, ne vidi ni sama sebe, ne, znaš, buraz, znaš, koji pakao, majke mi, nije laž, nije, pa kako bih ovo mogu da izmislim, i to mi je jedino stopersko iskustvo. 2 puta sam pokupio stopera, prvi put je bila neka žena normalna kod Pančeva, pokupio sam je Urusom kad sam išao po onog psa što je Delić udomio, to je bilo prvo, a ovo je drugo. Samo što se ovo desilo još pre toga, Burus, pakao. Mislim, gledaj, ja sam imao moment gde mi je obi lizao jaja tokom seksa, ali ne seksa s obijem, nego seksa sa ženom, sa ženskom osobom, a obi dođe i liže mi jaja. A to nisam ja njega pozvao, tebra, da on dođe, da se pridruži, da bude trojka. Nego, brate, bio pas, šta se ne zna, i dođe, znaš, ali to se ne računa. Buraz, ova riba u fazonu je full, kao, znaš, sa psom, olin, kao povolim ja, znaš, da me on liže ovo, da me, brate, ja, znači, to, kad sam čuo, ostalo mi urezano u sećanju i nikad neću to zaboraviti. Boleština, brate, boleština. Ali ima nas svakakvih, tako da, respekt. Vole ljudi svašta. Ja, da, Obi izgubio nevinost, bukvalno. Posle toga Obi više nije bio isti. Da, postoje mačka. A da budemo realni, današnji momci su 80% gejevi, biseksualci i 20% straights. Mislim... A odakle, brat, izvuko ovu statistiku, znaš? Mene živo zanima odakle on... Iz njegovog okruženja. Ne, ali ja zanima odakle on... 80%, evo, da vidimo. Gay, bi, straight. Evo, stavio sam glasanje da vidim koliko posto će da glasa da su gay i bi. Da li je 80% ili manje. Što najjače, brate, ja imam 4 moderatora koji, rade za mene. Stankela, Spaks, Semin i Mile. Ja za sve njih mislim da su pederi, brate.
Tako da nije nerealna ova statistika uopšte, znaš? Možda jedino Spax nije peder, brat. I to ti pokriva tih 80% tamo. Da, bravo, što znači da. Pričamo realno. Nema Nema tu šta, a to vidi. Uvek ću da kažem i uvek ću da ponovim. Nema znači muškarac ne postoji ko nije probao da se poljubi sa drugom ili da izvineš da... Kakav mental je. A čekaj, mislio kao sa drugom? Čekaj, pusti da čujem šta kažeš, molim te. To ko nije probao da se poljubi sa drugom ili da izvineš da ga prska zajedno sa drugom. To priča ovaj lik. Ne, Malju pogača, brate, to rešava. Bro, šta priča? Znači, ja imam loše drugo i niko nije pokušao se ljubi sa mnom. Niko nije pokušao da prska sa tobom. Niko da prska, brate, mislim, znaš. Tako, pa mislim realno, pričamo realno. Tako Volim da pričam s tobom jer ti čovječe dlaku na jeziku nemaš, nisi tolerantan, ne... Pa što bre, nema dlaku na jeziku, nema dlaku u glavi, brate, u glavi nema dlaku, to je problem. Zamisli koliki mozak ima ova novinarka kad je s njim našla da priča, brate. I što voli da pričaš, ona uživa, njoj je gušt. Ona voli, brate. A u glavi ima žicu što drži uši, brate. Vidi, ljudi to vidi. A, zato mene svi prozivaju da imam fake drugove. A što ja vas ne plaćam da mi prskamo zajedno? Zato brate, vidi, za dobru cenu. Zato sam ja dostigao vrhunac na TikToku i u javnosti ljudi vide ko se folira, ko se ne folira. Da budemo realni. Ali mogu... Nemam reč. Ovo je tebra, rage baituje. Nemam, rage bait, ne znam kako prokomentarišem ovo. U sretna vremena bi dosegao vrhunac na ortopediji, si nema. Stvarno se tiče javnosti... I TikToka i svega, ljudi vide što se manje pojavljuješ u novinama i u javnosti, više ti ljudi gledaju. Bože, saču, ne, lik je. Upravo je 100%. Pa je sad ovu personu, ko je ona? Ko je ovo, tebra? Upravo je 100%. Pa da ovo je neka koju su svi likovi odjebali i onda ono u fazonu, ma svi su muškarci geji, razumeš? Samo umjesto ovo prvo C da stavi K, brate. Karica, da. Ne, zamisli, evo persona, ovo je profil ribe koja kaže upravo je 100%. Gledaj ovo. Šta je obukla, brate, ovo? Otišao do najbližeg kontejnera i obukla šta je našla, buraz. Istetovirana sisa nama, no normalo, bre. Pa normalo, brate, upravo je 100% carica, bravo, bre. I to je najgore od svega, što imaš 6000 lajkova, ovo ljudi podržavaju, bože, sačuvaj, bre. Greh me prati. Ja moguće da ovaj lik sa Balkana? Braćom slavim, nikad nismo bili. Što mi ukrao lika, buraz? Jeste skontali? Da. Ti bre lik mi je lano skinuo lika, buraz. Možda je on u ovih 80%. Ne, ovaj lik i ja smo... Znate šta je fora? Ja znam koliko je zajebano ovo kada si ovoliko lep i svi te smaraju i saleću. Moraju da nas nerfuju. Znači, moraju da nerfuju mene i ovog lika, stvarno. Što znači da znam Čodu Saleća non stop da ga vode u ludaru, brate. U starački dom, pobego si! Vrati se! Kao Saleću vas jebi ga naš! Ja, si pričao sa Ćaletom o domaćoj kinematografiji? Jesam. I on kaže, ima da se nađe dobrih filmova, ali kaže ne može se poredi, brate, da nije uopšte za poređenje. Ali da ima da se nađe dobrih filmova. Pa dobro. Tako mi je rekao, bukvalno sam pričao s njim. Ali Pinky se slaže, kaže, sa redovnim sve. Eto vidiš. Poizgledamo, iskreno, pogledajte ovo. Sad ću ja da pustim pesmu, ja malo da ispozivam. Nekad račune nisam imao da plati. Koji jump scare, buraz. Gledaj ti ovo, brate. Kao lignjosla, brate, i sudrbo. Jump scare, buraz, vidi ga. Tebra, brat, najjači, gledaj. Ali saleću ga, buraz, gledaj. Hoće da prskaju sa njim svi. Ovo kao Hopkins kad stavi masku, ja kaljeganci u tiku. Ja, bože, tebra. Vidi, isti. Ma dobro, vidi. To je, tebra. Blizanci. Da mi ih staviš, brati, jedno pored drugog, ne bi mogu ih razlikom, nikako. Nikad. Lažno predstavljanje. Jeste vidjeli ovo, tebra? Ovo je postala šizofrenija opšta. Ja sam ovo gledao. Lažno predstavljanje u javnosti
uvek snosi i posljedicu u zakonu. slažem se. Prema tome, ti razmisli šta sam ja rekao, pravljenje para na razne načine u svim oblastima kojim se čovjek bavi je dozvoljeno, pričamo ali o muzici, lažni... ne radimo drogu, šta ti je? Pa ti ne radiš... Pričamo o muziku. Pa ti ne radiš A šta radim, muziku. drogu liče, ono šta ti je? čekaj, Pa ja a sam šta ovde, radiš? ja sam ovde zbog muzike, pa nema, ono, jer ja... Šta, brate, čučne? Uvijek kad se obraća Muzike, kad tvoje Bosanac, muzike... a šta ja radim? Jer ja mesim hleb, šta radim? Samo mi to reci. Pa ja sam te tako vidio i doživio. Da mesim hleb? Ja. Au, baj, onda sam... Onda sam Onda- nekog drugog gledao, jel? Ne, nego kaže samo, onda mora da mesiš hleb. Ne, ali- Ili ja sam plaćan prvo, Bosanac, da napravim dobru žurku i da Dobro. se ljudi dobro provedu. Za Dobro. to sam plaćen. I plaćen sam zato što sam ličnost. Jeste. To. I ja sam za to plaćen i ja to radim najbolje što može. A zamisli sad da ja izađem Pa lično zato se ti- Sačekaj, Bosanac! Da izađem... Mnogo je lud. Te bra, ali stvarno zavodi red, zato što Buraz, činjenica je da prošla generacija javnih ličnosti su toliko, isti su kao mi svi. Isti su kao današnji ovi svi debili. Iskompleksirani do koske. Svi u kompleksima. I oni, brate, matori, alo, umjesto da su pametni, oni se kompleksiraju na Desingericu, što je Desingerica popularnija od njih. Znaš ti koliko oni moraju da budu bedni, Buraz? Ne, ali Desingerica je njima stvarno tata. I oni umjesto da poštuju to što radi, možda, brate, se njima ne sviđa njegov stil, fazon, šta god. Ali te, bra, moraš da poštuješ to što je napravio lik. Ne možeš te, bra, da kažeš, ti si ljačko debil. Buraz, To je kompleks, brat. a čemu Da je compleks, debil ne bi bio matori? tu, brat. Čemu compleks, matorih, Buraz? A njima je trnu u oku što on Znači, pravi 50 puta više para od njih za 3 godine karijere nego što su oni napravili za 40. Da, pa normalno. frulu i da objašnjavam ljudima koji piju vodku, liče i... Ja bi to gledao. Sad, zamisli sad, ja da objašnjam nekome ko pije viski i meša alkohol, da objašnjavam, slušaj prijatelju, ja ću sad da ti otpevam CMO la dur, Šta im radi? Samo neka jebe, Buraz. Samo neka jebe ovaj ološ, Buraz. kapiraš, enter. Jesi ti, ono, šta ti je, ba, pa ne. Šta ti je, pa? Brat. Hvala ike, brat. Ljudi, jel ovo je real? Izaživo. Ja sam ovo video i izgranuo sam. Zaživam baku praseta na box meč, pušti mi adresu! Lele. Te bro, upalio se Jake Paul. Vidi ga Jake Paul što se upalio. baku praseta na box meč, pušti Zavirao si ga, brat. Treba... Žedu si budio. Ja sam u fazonu, stvarno u fazonu, brate. Gledajte ovo, mogu da ustanem i da čujem sve i da pričam. Ne ono više... Ti plati 3 miliona. Šta pišemo? Pišemo tebi usta. A šta sam teo? Da, i što se mene tiče, Buraz, gledaj, Jake Paul, ono, Burazeru, kao respekt za sve što si napravio, ali ne znam gde si pošao na instituciju, Burazeru. Ugasili su sve koji su pošli na nas. Možemo, Tebra, možemo kad hoćeš, samo dođi. Dođi cao mala, Tebra. Šta je lik utripovao, Buraz? Šta je lik utripovao? Slušajte lika, brate, slušajte lika. Pušti mi adresu, baku praseta na... Šta peniš, bre, druže, smiri se, bre, šta ti je? Reci koga si istripovao lik. Šta glumi lik? Dođi, Burazeru, dođi, Tebra. Ja mislim da se Jake Paul sledeći izvinjava. Pa normal, brate. Uđi na profil, izvinio se, jel? Izvinjavam se, Baki, jer sam ga prozvao na boks meč, iza njega stoje jaki ljudi i nisam spreman da se nosim sa ovim. Izvini što sam bio majmun. Okej. Mislim, ja kapiram, Tebra, ponese čoveka, znaš, on je baš onako ima veliku slavu, svetski je poznat, znaš, ono, ima koliko boks mečeva, ima mnogo love, ima sve to, ima ceo gas, ali, znaš, ono, zna se ko je tata. Zna se ko je tata i zna se ko si, a ko vodu nosi. Znači, izvinio se Lux, izvinio se Jođir, izvinio se Jake Paul. Idemo, brate, 32-0, tako je svi u chatu, Jake Paul L. Ajmo svi L za Jake Paula. Da prihvatim izvinjenje, ljudi. Mislim, delo mi iskreno, čovjek se čak i rasplakao, baš se prestresirao, jel da? Izvinjavam se, Baki, jer sam ga prozvao na boks meč, iza njega stoje jaki ljudi i nisam spreman da se nosim sa ovim. Izvini što sam bio majmun.